Imam me svuda. Ja sam energija, dobra energija. Imam me svuda. Ja sam energija, dobra energija. Ja sam energija, sunčeva energija. Ja sam energija, fina energija. Ja sam energija, gradivna energija. Ja sam energija, svemirska energija. Imam me svuda. Imam me svuda. Ja sam gradivna energija, sunčeva energija, svetlosna energija, svemirska energija, dobra energija, fina energija. Imam me svuda. Pa.